sada ćemo ove vesti pogledati i u ogledalo u duhu čuvenog slogana Newsneta. Naši gosti su Jelisaveta Miletić i Nenad Milosavljević, autori News podcasta i Popkasta. Ćao, dobrodošli, ste dobro. Ćao, odlično. Jesmo, držimo se. Evo, ovaj januar je, jeli, konačno je prošao, trajao je, kako to obično biva, ovaj, nekoliko meseci ili bar tako delovalo, puno vesti, ali šta vam je obeležilo ili koja vest vam je nekako najvažnija vest za ovaj početak 2024. Pa ja bih voljela da je neka lepa vest. Nažalost, iz moje perspektive, najveći utisak je ostavila vest o akušerskom nasilju, celu priču koju je pokrenula Marica Mihajlović sa svojom, nažalost, tragičnom pričom i onda lavina drugih ispovesti koje su druge žene imale. I neverovatno je nekako da ni ministarka zdravlja nije baš stala na stranu žrtava, a da predsednik kao meru i rešenje pronalazi to da se sad gađamo parama i da se nekako u Vranju nekako pogađamo ciframa, ali možemo da dođemo na 1600, 1700, kao da smo mi tu rođene da bismo rađale Srpčiće i da bismo podizali njegovu kvotu, a ne da kao budemo ostvarene kao majke i kao žene. Da, i da se zidaju bolnice, odnosno porodilište, da se renoviraju. Šta je tebi, Nenade, bio utisak ovog početka godine? Meni je ovo što se dešava na Kosovu posebno zanimljivo. Sad, mislim, vidimo da se dešavaju neke stvari koje najpre smo imali to sa tablicama, sada ovo sa dinarom. Zanimljivo mi je kako se Komercijalna banka, ako se ne varam, samo pokupila i otišla odozdo bez ikakve neke drame i pompe, što mi je jako zanimljivo jer imali smo situaciju da je Telekom imao nekih sličnih problema i o tome se pričalo na sva usta. To je bilo pre nekoliko meseci i od toga je pravljena drama i ovde u tabloidima i na režimskim televizijama kako proteruju Telekom, a sada nemamo uopšte nikakvu dramu oko Komercijalne banke. Oni su se samo povukli i više ne posluju dole, što meni dosta onako signalizira o čemu se tu u stvari radi, da mi prosto sad ispunjavamo nešto što je dogovoreno, a što nam nikad nije saopšteno. I tako da, eto, to mi je sad onako prilično se dešava jedna stvar za drugom. Ne mogu baš da pohvatam šta se sve dešava, ali čini mi se da to ide u nekom smeru koji nije dobar i nadam se da neće da dođe do nekih novih tenzija. Predsednik je danas govorio o kosovskim tablicama na konferenciji za novinare. Ja pretpostavljam da vi niste uspeli da ispratite ako ste snimali vaš podcast, ako ne grešim. I ima jedan citat koji bi mogao da uđe u onu vašu Nije News kolekciju. Predsednik je rekao: davno je trebalo da prihvatimo tablice svih, to je naš uspeh, njima je lepo da se provozaju, vide sve, mogu da vide hiljade kilometara puteva, sve ono što ne mogu u Prištini. Kako smo došli do onog nema predaje, KM ostaje, do toga da su kosovske tablice, čini se, poželjne? To je nešto super, da. Mi sad možemo da zaradimo od turizma, koliko sam shvatio preko tih tablica, tako da dobar biznis prilika. Samo nam fali Marko Đurić da dođe iz Amerike i da skandi rat u Srbine, mislim. A neverovatno, mislim, mi možemo zaista da počnemo pravimo kolekcije izjava kako je jednom rekao, kako je onda kroz par godina rekao potpuno nešto suprotno. I, nažalost, i da to i uradimo, opet ne vidim da bi se nešto suštinski promenilo. Odnosno, on bi rekao pa šta? I to bi bio njegov odgovor. Tako da i na ovo kao pa šta? Ja sam to rekao. Onda sam rekao ovo, sad sam rekao ovo. Evo, radite se, bit će biznis prilike za nas da zaradimo pare, da vide kako je nama lepo ovde i to je to. Umeđu vremenu, nekako jedna od glavnih tema bila i konstitutivna sednica Skupštine Srbije koja je zakazana, pa smo tu svašta čuli. Prvo da će opozicija pokušati da je opstruiše njen rad, da će sednicom predsedavati Nada Macura i Marko Milošević, to isto izazvalo veliku onako buru u javnosti. Jel očekujete da ovog puta Skupština odlazi na neki još viši nivo u tom smislu? Kakvu prvu sednicu očekujete? Pa, kako bi rekao Dragan Jevočićević, očekujem da opozicija odradi jednog Kurtija u Skupštini, pošto je to neki master plan Dragana Đilasa, očigledno, da se stvara neki haos. Koliko smo čuli iz pređašnjeg razgovora, oni planiraju da ne budu na toj
tom zasedanju dok se Evropski parlament... Demokratska stranka za sada. Sad ćemo vidjeti za ostale šta je ovdje. Da, tako da, mislim, meni se čini da šta god da se desi, ako to krene da se dešava, da je važno da čujemo glas opozicije i da smo vidjeli koliko je važno da se neke stvari kažu i da narod ima priliku to da čuje, s obzirom na to da u regularnim medijima sa nacionalnim frekvencijama to nemaju priliku da čuju. Tako da, ako već dobiju priliku da govore, neka i kažu. Nenade, šta očekuješ? Kakvu sednicu? Ja ne bih voleo iz neke naše perspektive da Skupština bude bez opozicije, zato što smo to imali i videli smo ne samo da nije dobro generalno za zemlju, nego mislim da nije dobro ni za nas kao za nekoga ko se bavi humorom. Jer ovi kad su sami u Skupštini, oni su mnogo dosadni. Ništa sa tim ne možeš da uradiš, tako da dobro bi bilo da bude opozicija, ali sa druge strane, ako budu unutra, jedina stvar o kojoj oni moraju tamo da pričaju u svakoj sekundi jeste krađa izbora i ništa drugo. Pokrali ste izbore i ništa nema da se ide dalje, ni o čemu da se razgovara dok se to ne istara na čistac, ovako ili onako. Znači, pokrali ste i morate da odgovarate za to. Ali vam se čini da je tu malo raštimovana, uslovno rečeno, opozicija u smislu da čujemo sad prvi put onako disonante neke tonove. Jedni su za tu sednicu na ovakav način, drugi nisu. Dakle, kako vam deluje u tom smislu opozicija? Pa ja sam, mislim, sve haotično. Meni se čini da sve i da ovi priznaju, ok, evo, mi smo pokrali izbore, sada ćemo da ih ponovimo. Nije problem to, nego je problem što će to da se ponavlja iznova i iznova. Sistem je toliko iskorumpiran i toliko pokvaren na više frontova da vi sve i da dobijete ponavljanje izbora. Ja, evo, nisam stručnjak, ali mogu da kažem da mislim da će ovi pobediti opet. Mislim, tako da je to problem da se reši uzrok, a ne posledica. A mi samo bismo nešto sad kao ajde ovo, pa, ali ajde da rešimo kako je do toga došlo i kako do toga dolazi sve ove godine. I ako to rešimo, onda možemo da se nadamo nekim fair i poštenim izborima. Da, i mi čujemo to od opozicije i vidimo da su nekako njihove oči uprte u Evropu i mnogo građana govori o tome da negde vide to kao stvar koja bi mogla da prelomi situaciju u Srbiji. Jeste li od onih koji prate kakav je taj pritisak spolja i da li u tom smislu očekujete da se nešto pod tim pritiskom i promeni? Pa to je jedna od onih nada koje trenutno imamo da Evropa kaže ok, ovo jeste stvarno bilo ozbiljno, a mislim da već ovo što smo do sad imali prilike da čujemo od Evropske unije da to ide u tom smeru. Jer jasno i njima koje su to dimenzije neregularnosti i krađe bile. Tako da to je nešto što ne može više da se ignoriše ni na konto toga da će on, ne znam, da uradi neke stvari na Kosovu ili da će da reše neke druge probleme koje im duguje da reši. Tako da mislim da je ovo već previše veliko i previše, mislim, svi znamo. Navodno. Svi znamo šta se desilo, znamo svi mi, znaju građani, svi znaju i sad kao ajde da se pravimo da se nije desilo. Malo je čudno. Tako da ja se nadam da će oni to i zvanično potvrde, jer već imamo od posmatračke misije i njihove utiske i izveštaje i sve ostalo. Tako da nije kao da smo mi svi ludi, pa kao umislili smo, stvarno smo tog dana izbornog videli svašta i posle toga smo tek videli i isplivalo je toliko dokaza, tako da mislim da to ovog puta neće moći da se ignoriše. I čeka nas i konstitutivna sednica Skupštine grada Beograda. Tu je posebno zanimljiva situacija sa odborničkom grupom Mi glas iz naroda i tu ima više glasija. Jel pratite njihovu situaciju, njihove podele? Šta mislite o čitavoj toj jednoj situaciji? Čini se onako jedna posebno šarenolika vest već nekoliko nedelja. Meni je grupa oko Nestorovića poraz ovog društva i ja sam zaista bila duboko razočarana kada su izašli rezultati izbora. Iskreno šokirana, nisam mogla da verujem da je matematički moguće da uzmu toliko koliko su uzeli i dalje imam pravo da sumnjam. Ja zapravo znam više ljudi koji su glasali za Nestorovića. Moguće, ali opet kažem... Moram da kažem, nije iznenadilo. Moguće, znam i ja, ali prosto kad se sve to skupi, ja ne mogu da verujem da je to 5%. I gledam da tu celu ekipu nekako maksimalno ne obraćam toliko pažnje na nju, zato što mislim da je on čovek izuzetno opasan za ovo društvo, da ne snosi odgovornost za ono što je izgovorio od korone i što izgovara i dan danas i da ni za šta ne odgovara, pretpostavljam, niti će odgovarati i da jednostavno, ako već mogu, ja biram da ga ne registrujem.
Nenade, evo, pojavio se ovaj snimak. Malo se nešto pojavio stvari na TikToku. Nekako se čini da u ovoj odborničkoj grupi najviše tako komuniciraju preko TikToka. I pojavio se taj snimak na kojom Aleksandar Jerković navodno kaže sad ću da izvučem kintu. Od koga kintu i kako si to dobro, to je rečenica koju kaže svako ko ulazi u politiku ovoj zemlji. To je ulazak u politiku, tako da on to tako vidi. Mislim, ja sam malo čitao o celoj toj njihovoj situaciji, o tom Jerkoviću. On je onako prilično mutan lik, čak i za standarde te Nestorovićeve ekipe, jer kad vidiš šta on priča i kako je uopšte došlo do tog raskola između njega i ostatka ekipe, to je sve onako prilično bizarno, ali čak i ovi ostali u svojim izjavama jako racionalno i normalno deluju u odnosu na ono što on priča. Tako da ako si ti malo previše iza Nestorovića, tu onda baš nešto ozbiljno nije u redu. Meni on deluje kao neki karijerista koji se tu eto nekako privalio i pokušao da dođe do pozicije, do mandata i na kraju je uspeo. E sad, mislim, ako on bude izašao iz ove koalicije sa Nestorovićem i svoj mandat proda SNS-u, ja ne znam koliko je to okej biračima Nestorovićevim koji su glasali za njih, jer pretpostavljam da nisu očekivali da njihov mandat baš ode SNS-u. Tako da to je opet malo, se vraćamo na taj problem što su kod nas poslanici, nosioci mandata i vlasnici mandata pa mogu da rade šta hoće i onda imate takve preletanja kao što smo videli i u Ljigu, čini mi se da je bilo nekih baš ozbiljnih preletanja i to je stvarno isto nešto što bi trebalo da se u nekoj perspektivi reši jer stvarno se prekraja izborna volja na najgore moguće načine. I nekako se čini da, jeli, kao kontrateža ovim izbornim temama i postizbornim temama su nametnuti neke vojne teme. Ponovo je vojska u fokusu. Priča se i da će Vladimir Orlić biti novi ministar odbrane. Ne znam kako to zvuči. Kako tebi ovo deluje? Čuli smo sada i od predsednika Vučića ponovo taj vojni rok tema i čini se da će biti uveden. To je kao na leto priča odnosa sa Hrvatima. Nekako mi se čini da se svake godine u određeno vreme baci tema vojnog roka i kažu aj sad vi igrajte. Sezonski. Sezonski, da. I kao onda se digne kuka emotika, nećemo u vojsku, neki idu oni, ili neki koji hoće. I onda samo to nekako nestane zato što dođe nešto drugo na tapet. Ali ovaj put, kaže predsednik, pitanje dana, ako ne grešim, kada ćemo saznati tačan datum kada to kreće itd. Nenade, si ti služio vojsku? Civilno. Civilno, dobro. Sad to znači da treba retroaktivno da se služi vojska, a ukoliko odluka bude donesena ili treba da brinemo mi ili ne treba da brinemo? Ako ćemo retroaktivno, prvo Vulin da ide da služi, pa ću i onda... Dobro, on je bio onih 5-6 dana. To se ne računa, ajde, nemoj da se sad... Bio je Vučićević u zatvoru 48 sati. Jeste, da. Pa ne znam, mislim da, to jeste onako malo jedna tema koja se povremeno ubaci kao neka koska, pa sad kao ajde pričamo o tome. Mislim, mi vojsku koja može da se služi imamo i sada. I sad mene zanima ako imamo toliko ljudi koji su zainteresovani za služenje vojnog roka, oni to mogu i sad urade, zašto ne idu da služe vojsku sad? Tako da uopšte to uvođenje obaveznog vojnog roka ne vidim uopšte neku poentu i svrhu. Da li je to samo sad da se nametne neka tema, da se malo priča o tome, moguće da je to poenta. Vidjet ćemo ako ni ovog puta od toga ne bude ništa, nego se samo zaboravi priča i pređe se na nešto drugo. Kad smo već pomenuli Vulina, on je ovih dana ponovo bio u žiži javnosti od ovog slučaja Selme Bajrami pa do odlikovanja od strane Putina i Rusije, jer su nekako postale neizbežne vesti bez Vulina. Čini se da delovalo je da ga nećemo gledati toliko u javnosti nakon što je prestao da bude direktor BIA. Mislim da je on previše živopisan lik da bi tek tako nestao iz očiju javnosti, prosto privlači pažnju svojim senzibilitetom. Tako da mislim da ćemo i u budućnosti gledati od njega. I nama je drago zbog toga, zato što likovi kao što su on, kao što je Marko Đurić i tako neki malo živopisniji karakteri su nešto što oplemenjuje naš dan u redakciji i neka tema o kojoj mi možemo da pričamo. Kad oni nekako nestanu kao i Kebare, Langure i tako to,
onda ti nekako bude dosadno i svedeš se samo na jednog lika i onda ni nama baš nije to zabavno. Da, kad ti rekla oplemenjuješ, bavili ste se i Predragom Koluvijom. Oplemenjivačem, da. Oplemenjivačem, upravo ste to rekli. Još jedno njegovo gostovanje na televiziji Pink, nekako i on je postao, čini se, nekako potpuno je normalno upaliti TV. Sećam se prvi put kada smo videli Koluviju na televiziji, odnosno, je li tako, u onom podcastu kod Vladimira Đukanovića, nekako je to svima bio šok. Kako smo došli do toga da je postalo potpuno normalno da Predrag Koluvija, optužen da je posjedovao najveću plantažu marihuane u Evropi, gostuje u jutarnjem programu na nacionalnoj frekvenciji? Pa ako ga neko kao Vladimir Đukanović, čovek sa funkcijom i ozbiljnom pozicijom u politici, dovede u svoj podcast i onda kaže ajde, kaži ti kako nisi kriv i onda objasni narodu kako ništa nije kriv, onda je vrlo logično da očekujemo da će i režimske televizije samo uzeti i početi da kopiraju taj model. I mislim, nije mi iznenađujuće zato što na Pinku, mislim, ne znam ko nije gostovao od nekih ljudi koji imaju malo sumnjive backgrounde, tako da ovo je sasvim i normalno da se da sad onda čoveku i ovom čoveku prostor da prosto on kaže kako on nije kriv, da je on naučnik, da je on oplemenjivač i veliki hrišćan pre svega. Pa da, malo se, već neko vreme se radi ta normalizacija Koluvije, da to tako nazovem, još od momenta kad smo imali uključenje predsednika koji ga brani iz Dubaja, čini mi se, gde kaže pa dobro, kao šta, nije nađeno, ne znam, 10 tona kokaina kod njega, nego neka marihuana, to je u nekim zemljama i legalno, tako da ne vidimo čemu je problem. Tako da ovo je samo korak po korak na tom putu, kuvaju nas standardom uvek kao žabu. I sad mislim da je već žaba toliko kuvana da sad da oslobode Koluviju, mislim da ne bi se niko preterano uzbudio. I volio bih za kraj malo da spekulišemo, malo da prognoziramo. Ne znam da li se bavite time u okviru vaše redakcije, ali je li imate ideju ko bi mogao ili mogla da bude premijerka? Ste li licitirali time? Nismo se uopšte bavili time, da. Mislim, sad kad si pomenuo malo pre možda ovog Orlića kao ministra odbrane, to bih voleo da vidim, zato što je on, ako se sećate, ranije pričao kako ćemo leteće automobile da imamo i čak i u spotu bio u nekom letećem automobilu, jel? U nekoj animaciji, tako da bih voleo da vidim da li bi on uveo neke leteće tenkove u vojsku. Ali da, mislim, ovako ne vidim neke kandidate. Koliko sam razumeo, izvesno je da Ana Brnabić više neće da bude premijerka. Ali možda Mali ili kao Vučević? Ali da, mislim, nema predsednik Vučić tu mnogo izbora, realno. Ako pogledamo, nema on mnogo ljudi na koje može da se osloni. Mislim, neće da stavi Stašu, kako se preziva, na mesto premijerke, tako da... Ali se priča da će možda premijerka da bude predsjednica Skupštine. Ali kogod da bude na bilo kojoj poziciji, nekako smo i tokom ovih prethodnih godina videli da to baš i nije toliko važno. I da oni nemaju... Možda je vama važno, mislim, verujem da je... Ne, u tom smislu jeste, ali ako gledamo suštinski na nivou odlučivanja nekog autoriteta, nekog integriteta i znanja, zna se ko donosi odluke i onda samo ko ih sprovodi. Tako da bilo koji sprovodači odluka, meni je sad sve jedno da će biti Mali ili Vučević, jer pretpostavljam da se zna ko će reći glavnu reč. U tom smislu može i Brnabić da predsedava. Vučević, ako bude, mi sa tim ne možemo da radimo, bukvalno. Da. Kad gledamo novi podcast, novi popkast i šta gledamo? Popkast izlazi u ponedeljak. Malo pre smo ga snimili i mislim da je ispalo zabavno. Dobro je, da. Opet smo se raspričali. Standardno ima baš svega i svačega, tako da mislim da će da bude dobro. Da, a za ponedeljak, u ponedeljak snijamo naš regularni podcast i s obzirom na to da se ovako slabo dešava nešto. Malo je nedelja spora, tako da evo sad mogu da apelujem na aktere i političke scene da naprave neku glupost tokom vikenda, makar da imamo od čega da napravimo epizodu. Ili u ponedeljak ujutro, ako hoće za vikend odmaraju, nama je okej ponedeljak ujutro. Može i ponedeljak ujutro nam radi posao, da. Evo, apel poslat. Ljudi, mnogo vam hvala što ste bili danas među nama. Hvala najviše. Hvala tebi. Mi idemo kratko na pauzu. Kada se vratimo, vidjet ćete. Kakva je sudbina splava Gusar na Savskom keju, čije su rušenje danas sprečili građani? Rok za obilaznicu oko Užica pri kraju, a da li su i radovi? U temi dana pitamo da li Sjedinjenim Američkim Državama preti razjedinjavanje.
Dobro večer i dalje ste među nama. Rušenje splava gusar na Savskom keju počelo je rano jutros i to prema rečima zakupca bez naloga. Rušenje splava sprečili su građani, a da li će i kada biti nastavljeno, proverava naša Marija Čanković. Marija, kakva je situacija sada i ima li policije? Marko, splav gusari 40 godina je na ovom mestu na Savskom keju ovde na Novom Beogradu. Tako je i danas, s obzirom na to da, kao što si i ti sam rekao u najavi, građani su uspeli da spreče rušenje i da, tako kažemo uslovno rečeno, oteraju i bager i komunalnu policiju, odnosno bele, koji su ovde došli jutros pre 7 da bi uspeli da sruše ovaj splav, što na kraju se nije desilo, bar ne danas. Ono što ja moram da dodam jeste da sam pred ovo uključila srela jednu gospođu, tačnije ona mi je prišla i rekla da je potpisala peticiju još pre nekoliko meseci da se spreči rušenje ovog splava gusari, odnosno ugostiteljskog objekta, ne baš splava, ali o tome ćemo nešto kasnije. I ona je rekla da je ovo omiljeno mesto ljudi koji žive na Novom Beogradu, da su čak za vreme korone, kada su ono bili zatvoreni ugostiteljski objekti, taj dan pred zatvaranje građani ovde mogli besplatno da piju i kafu, da su oni delili i čajevi i sve što je bilo neophodno ljudima, i da oni ovo mesto vole zato što i nije skupo. Tako da ljudi su se danas usaglasili i složili i isključivo zahvaljujući građanima sprečeno je rušenje ovog objekta. E sada, kakvi su utisci nakon ovog dana koji je bio i tekako buran? Kao što sam rekla, došli su ovde komunalci i pre 7, to će nam sve reći konobar i zakupac ovog ugostiteljskog objekta, Goran Pepić. Gospodine Pepiću, ajde da kažem nekako, kakvi su utisci nakon današnjeg dana, jeste li očekivali da će građani tako žustro da odbrane ovo kultno mesto na Novom Beogradu? Pa mislim, mi znamo ono koje smo ovde dugo. Ja sam zakupac 12 godina, mesto postoji 40 godina. Imamo taj odnos sa ljudima, baš kao što je dama rekla. I dan danas svakodnevno se ovde može piće, popiti na račun kuće, to je uopšte poznata stvar, kao i veliki broj dečjih rođendana unazad 5 godina, koji ja se izvinjam, samo ćemo mi to... Nema problema. Evo, nastavljamo. Tako je, da. Izvini, molim te. To vam pozdrav. Veliki broj dečjih rođendana se ovde otprilike prolazi na tom nivou što se računa tiče, na račun kuće, malte ne. Odziv građana nije prvi put tako dobar. Peticija postoji, da. Odziv građana je treći put ovakav, i to u ranim jutarnjim časovima, danas baš ranim časovima. I ono što je interesantno u svemu tome je, a u nekom trenutku si ti to i rekla, ovaj gusar nije splav. Da, vi ste to danas objasnili, ja sam slušala i vaše uključenje jutros, i to je ono što je zapravo negde dodatni problem, u stvari da oni nemaju, da kažemo, dozvolu, ovo nije splav. Firma MIP Grading pre svega nije imala dozvolu da dođe sa bagirom. To je jedna od stvari. Generalno, oni imaju dozvolu po tenderu, koji se dogodio zaista, da uklanjaju plovne objekte. Ali ovo to nije? Ali gusar nije plovni objekat. I to je, mislim, toliko jasno i očigledno, i evo već 40 godina. Znate šta mi još zanima? Vi ste jutros takođe spomenuli da je komunalna policija, odnosno beli, da su oni došli bez naloga. I vi ste rekli, evo, oni su navodno otišli po taj nalog, već 2-3 sata ih nema, kao da ga u tom trenutku i kreiraju. Šta se posle toga dogodilo? Ja, kako sam videla, u 2 sata su se odavde pomerili i bageri i komunalci. A šta se desilo sa tim nalogom? Nalog je trebala da da ne komunalna policija, beli, oni su podrška gradskoj inspekciji. Ali došli su bez naloga. Koji gradska inspekcija se u tom nekom prvom trenutku pojavila bez naloga, za koje sam ja pitao, eto, pro forme, kao čisto prosto da ga vidim, kad je već sve tako kako jeste, eto, da vidimo taj nalog, i njega nije bilo. I da, on se izgleda kreirao ili možda i ne. Jeste na kraju dobili taj nalog? Da, jesmo, stigao je nalog u nekom trenutku, posle, ne znam, eto, recimo, možda čak i 3 sata, ali imate i tu neku pravnu, pa eto, ne bi se mnogo mešao prava, ali kao ovim objektom, kao onim koji nije plovan, treba se baviti građevinska, možda je to inspekcija, možda ne baš gradska inspekcija, ali ne bih sada toliko se zavlačio u te neke stvari, ali to je nešto što mi je umeđu vremenu, eto, rečeno, baš kao i to, kao informacija da MIP Grading ima po tenderu zakonsko pravo ili jedno jedino koje ima, a to je da uklanja plovne objekte i samo plovne objekte.
Kratko još, kada sam videla vaše kolege, kad smo tek došli ovde na uključenje, oni su mi rekli, eto, danas je odbranjeno, ali je pitanje šta će biti sutra. Da li će možda i pre sedam doći, da li će u tri ujutru doći. Kako na to reagujete? U smislu, šta možete da očekujete dalje? Imate li neke planove kako ćete vi reagovati ukoliko ponovo dođu i bager i komunalna policija? Šta radite? Pa znaš kako, ako hoćeš da nasmeješ Boga, ispričamo svoje planove. Ako u životu budeš imala očekivanja, to ti u želji je najveći neprijatelj. Mi ćemo biti tu kao svih ovih godina, kao svih ovih dana i dati sve od sebe da na neki taj miran način uz tu peticiju i reakciju građana koju ste malo prečuli sami, a to je ovde svakodnevnica, probamo da skrenemo pažnju na to da je sve u redu, promeniti, srediti kej, splavovi, sada da ne nabrajam, ali da zašto je problem razmisliti o 10 metara šanka ako već postoji i po ko zna koji put već takvo interesovanje, odnosno ja bih rekao ljubav naroda. Tako je, rekli su da je najlepša muzika uvek ovde. Pa lično se staram za to, ali ne bih sebe reklamirao ni u jednom smislu dovoljno ovog konobar. Da, lično puštam muziku ovde. I pre mene Gusar imao fantastičnu muziku, zaista, to ja ću reći, bolju nego ja. Ja dajem sve od sebe, ja nisam DJ, jeli? Ali sam to, da kažemo, uslovno rečeno silom prilika. Tako da, Gusar je od uvek poznat bio po muzici, ja samo pokušavam da održim tu njegovu, između ostalog i tu tradiciju, da. Hvala vam najlepše i u ime tih građana i hvala najlepše što ste govorili za emisiju među nama. Ljubav će pobediti. Nadamo se. Hvala još jednom. Dakle, Marku, u ovom trenutku je potpuno mirno ispred, uslovno rečeno, splava Gusar i čuli smo da to nije baš splav s obzirom da ne postoje te odrednice. Ja mogu za kraj samo da podsjetim i da je 11. oktobra zvanično počelo uklanjanje ugostiteljskih objekata sa Savskog keja da bi se radilo na renoviranju ovog Savskog šetališta i da je upravo tog 11. oktobra zapravo počelo, da kažem, uklanjanje tih splavova koji nisu dobili novu lokaciju prema onom licitiranju. Sada, baš tada je i Aleksandar Šapić, sadašnji gradonačelnik Beograda, obišao Savski kej i rekao da on neće odustati od toga da se renovira šetalište uprkos brojnim preprekama. Jedna prepreka danas je, odnosno građani su uspeli da spreče, dakle, zatvaranje ovog splava Gusar i kultnog mesta na Novom Beogradu. Marko, toliko od nas. Hvala ti, Marija, i tvom sagovorniku i tebi. Bila je to naša Marija Čanković. A u martu 2022. godine tadašnji ministar saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Tomislav Momirović obećao je da će obilaznica i tunel ispod Kadinjače kod Užica biti završeni za dve godine. To znači da bi Užice ove godine trebalo da dobije obilaznicu. Ali kako stvari stoje, radovi nisu ni blizu kraja. U avgustu 2021. godine predsednik Srbije Užicu najavio da će radovi na obilaznici oko Užica početi u oktobru. Počeli nisu. U martu 2022. tadašnji ministar saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Tomislav Momirović ovako govorio. Ovaj projekat ćemo vrlo brzo započeti da radimo i u naredne dve godine ćemo ga završiti. Zajedno sa, kako se zove, tunelom ispod Kadinjače i sa rekonstrukcijom tunela Dub-Dubci, ovo će biti deo jedinstvenog projekta koji će potpuno promijeniti saobraćajnu sliku u ovom delu zemlje. Sledećeg meseca biće dve godine od ove izjave, a obilaznica bi prema toj najavi ministra trebalo da je već gotova, ali nije. Doduše, nakon te Momirovićeve izjave i potpisivanja komercijalnog ugovora sa kineskom kompanijom Power China, počeli su pripremni radovi na petlji Sinjevac. Pitali smo tada ministra za neki rok, kada bi obilaznica mogla biti završena. Nama je cilj da mi uđemo u pripremne radove što pre. Nama je cilj da maksimalno brzamo i realizujemo ovaj projekat. U nekim optimalnim i realnim uslovima nama bi trebalo sigurno jedno tri meseca da započnemo radove. Ono što je naš cilj je da što pre započnemo ove radove. U novembru prošle godine počelo je postavljanje šipova za buduće mostove. Uređeni su pristupni putevi i završena izgradnja kampa za radnike. Obilaznica oko Užica dugačka je nepunih 5 kilometara. Od toga je 450 metara mostova, njih 7 i onaj najduži preko Đetinje koji je dugačak 250 metara. Tu je još i 1800 metara potpornih zidova. Sve u svemu to je jedan od veoma zahtevnih inženjerskih poduhvata čak i za kompaniju Power China. Projekat obilaznice pokrenut je 1993. godine. Tada je dobijena građevinska dozvola za petlju Surduk, trasa je otkupljena, ali most preko Đetinje nikada nije projektovan. Priprema tehničke dokumentacije sada čeka drugu revizionu komisiju. Posle toga
mogu da krenu radove. Mi očekujemo u maju, da kažem, intenzivne radove na ono što je dobijeno u novembru i taj posao je pokrenut, je građevinska dozvola za zemljane radove i za stabilizaciju tla na trasi. To su šipovi na petlji Sinjevac koja će imati galerije, koja će imati morati da se stabilizuje tlo na celoj toj trasi. Obilaznica oko Užica projekat je od nacionalnog značaja vredan 30 miliona evra i njenom izgradnjom teretni saobraćaj biće izmešten iz centra grada, a samim tim očekuje se i značajno smanjenje aerozagađenja. Realan rok za završetak ovih radova je, kako kažu naši sagovornici, naredne 3,5 godine. Snežana Oslić, Televizija Nova, Užice. Radnik koji je nedavno povređen u borskom rudniku teško se oporavlja od brojnih preloma koje je zadobio kada se na njega obrušila stena dok je bio u jami. Zašto u trenutku nesreće nije pozvana hitna pomoć, zbog čega je rukovodstvo rudnika slučaj želelo da prikrije? Radna subota u borskom rudniku jama za Vladimira Tošića iz Drgutine završila se u 10 ujutru. I sin mi ispričao i ovaj dečko kaže da su oni trebali da postave neku žicu, da ankerišu. Međutim, Kinez je krenuo pre sveg toga što su uradili da zbumer buši rupe u koje se stavlja dinamit, a rupe se buše pod velikim pritiskom vode. I da je voda bila u tu stenu koju je potkrepila da se ona odroni i veća količina kamena i te stene je pala preko mog sina. Vladimir je tog kobnog dana slučajno preživeo. Ovaj kolega kaže, igrom nevidljivih sila tvoj sin je preživeo, kaže, još 20 tima da je bio na unutra, ne bi mu bilo spasa, on bi tu završio. Tu bi se završila i priča o nesreći, da Vladimirov otac nije reagovao. Da kojim slučajem moj sin Vladimir Tošić nije imao nikog od roditelja, nikog ovo bi se prećutalo. Znači, Kinezi nikog nisu obavestili, nikom ništa. Jedino što je trijažna služba obavestila su BOR. Prećutana je činjenica da o događaju nije obaveštena ni hitna služba, već je povrijeđenog Vladimira kolega odvezao do bolnice. Jednako smo ga, kaže, izvukli, ja i Kinez, i strpali, kaže, u kola i najbrže što smo mogli dovezli smo ga do hitne službe. Pa kažem, da li obaveštena je hitna služba, jer neko ko mi je ukazao tamo prvu pomoć, nije bio nikog, nije bio ni bezbednjak. Na radnom mestu tog jutra nije bila ni osoba koja brine o zaštiti na radu, o čemu Dragan saznaje preko telefona. Kaže, ne znam, kaže, ja ne radim, kaže, ja sam zaštita na radu, ne radim. Danas, kaže, čoveče, radi se o mom sinu, radi se i o povrednoj listi koja treba u roku od 24 sata da se dostavi. Ovo je žalosno, samo to mogu da kažem. Takav dobar radnik, da tako nešto, da je i sanitet i to, da mu se ne pruži nikakva pomoć, ne znam. Oporavak Vladimira trajaće dugo, jer ima povredu lopatice, naprsnuće karlične kosti i dva pršljena. Roditeljima preostaje da se bore zajedno sa njim, kad već država ništa nije preduzela. Šta mogu ja da očekujem od države? Šta mogu kad su svi naklonjeni kineskoj kompaniji? Oni mogu da rade ovdje šta god hoće. A ne radi se samo o povredi mog sina. Radi se o povredi sve dece koje treba da zaštitimo. Odgovore na pitanja šta se tačno dogodilo, da li su sprovedene obavezne mere zaštite i zašto nisu, postavili smo i kineskoj kompaniji mailom. Odgovor do zaključenja teksta nismo dobili. Katarina Golubović, Televizija Nova.